da li ste zadovoljni svim kadrovskim rešenjima, što se tiče vaših saradnika, i drugo, da li ćete iduće godine nešto menjati u svom političkom putu? Pa ja mislim da, ako govorimo o ovom prvom delu pitanja, ali govorit ću sportski, da trener nikad nije zadovoljan u potpunosti formu svojih igrača, pa moguće, ali ajde da ne pričamo i da ne prejudiciramo o tome. Dakle, ima tu uvijek prostora za napredak, a sa druge strane, šta ste pitali? Drugo sam pitao, hoćete li menjati svoj politički koncept? Pa to pitanje baš i ne razumem. Mislim da sam ja konzistentan u političkom konceptu od 2000-te, ne samo 2003. pa nadalje. Mislim da lokalno... Ne, lično vaš, nego mislim kada je pitanje sve ukupno saradnje. Pa ne. Dakle, ljude sa kojima sarađujete i koalicijone partnere sa kojima sarađujete nikad nisam menjao pre izbora. A uvek smo za to da sarađujemo sa onima koji vode državu. Dolazi još jedna godina. Šta smatrate u narednoj godini najvažnije za vas i za grad? Samo da nastavimo ovim tempom kojim smo vodili grad u proteklim godinama. Mislim da je to najvažnije. Da ne gubimo na tempu.